odnosno trebalo već da je gledate suštinu. Je li vam rad javnih preduzeća dobar i komunalne usluge koje su pružene dobro? Trenutno su velike većine, pola gradova Srbije ima problema što sa snabdevanjem, što sa kvalitetom vode i o tome uopšte ne razgovaramo jer imamo dovoljno kvalitetne pijaće vode. Pored toga, radimo i dalje na poboljšanju mreže, menjamo azbestne cevi, trenutno su, rekao je to ideje, u fazi velike investicije vezano za crnu stanicu Perilovac, gde će ceo grad konačno imati bezbedno snabdevanje u slučaju velikih padavina. Mi smo u slučaju nekih velikih kiša imali dovoljne količine vode, imali smo problema malo sa lutnoćom, nikad sa bakteriološkom neispravnošću, sada će i to biti otklonjeno. Pored toga, javno preduzeće, ako to nije primarna funkcija, ja stalno pričam, ostvaruju dobit. Dakle, ne treba da ostvaruju dobit, treba da uložu u infrastrukturu, ali naravno dobro je kada ostvaruju dobit. Šta bi tek pričali da imamo gubitke u javnom preduzeću? Šta bi tek pričali da smo imali probleme slične koje imala zapadna Srbija, deo Beograda i tako dalje. Mi imamo kanalizaciju u najvećem broju grada i opštine Pirot. Dakle, gotovo da nema gradskog mesta gde nema kanalizacije, a sada je u procentima možda blizu 90% pokrivenost i opštine Pirot, odnosno kada gledamo broj stanovnika. Urađena je kanalizacija u Poljskoj Ržavanju u Krupcu, radi se u izvoru Biću Begovicu. To treba pohvaliti. Biće postrojenje za očišćavanje otpadnih voda. Nažalost, trenutno u Srbiji tri postrojenja za očišćavanje otpadnih voda postoje. Kad pričamo o kvalitetu života, pre svega treba da pričamo o kvalitetu vode koje pijemo, vazduha koji dišemo i zemlje iz koje obrađujemo i crpimo plodove. Šta u Pirotu radi? Kvalitet vode je dobar, nadam se da ćemo izgradnjom postrojenja za očišćavanje otpadnih voda zaštititi i sav nizvodni sliv. Što se tiče upravljanja otpadom i zemljištem, šira i kompleksnija priča od pesticida i mnogo toga, ali šta je u našoj nadležnosti? Mi za sada imamo dobru sanitarnu deponiju i kao želimo da se hvalimo, ali to za nas nije cilj u Srbiji. Treba raditi primarnu i sekundarnu selekciju i treba što je moguće manje sahranjivati otpada, što je moguće više da radimo reciklažu. I kad se sve već dotekla deponije, dakle radi se proširenje prve faze deponije, radi se postrojenje za sekundarnu separaciju, ulazi se u projekat primarne separacije, radi se projekat za kompostanu i dobili smo novac od ministarstva, jednom prilikom i javno zahvaljujem ministarstvu zaštite životne sredine na dobroj saradnji, novac za izradu projektne dokumentacije za sanaciju postojećih smetlišta. Pa ljudi, pohvalite to. Vidite to, u tom gradu živite. To je najvažnije. Šta bi pričali da sad odemo u toalet i nemamo vodu? A ovo o čemu pričate može, treba da se zna, ali kažem, ne treba da ne vidimo šumu od jednog drve. Ajde da kažem bi bar i ostalim javnim trećima, kada je u pitanju to plan, imali smo dobro i kvalitetno grejnu sezonu. Imamo projekte da pređemo sa mazuta na gas i projekat koji se razrađuje da pređemo na biomasu. Ja sam siguran da će već sledeća grejna sezona, dakle ova 2019-2020, da se odvija preko gasa, što je veliki pomak za kvalitet vazduha. Već je veliki pomak kvalitet vazduha, gašenje kotlarnica, češalj, bujica, sud i centrala, ali to izmešteno na periferiju grada i dalje je na mazut. Tek kad pređemo na gas, imat ćemo još jedan, da kažem, nivo više u kvalitetu vazduha. Ono što želimo da u narednom periodu uspostavimo i stanicu, odnosno jednu stanicu koja meri kvalitet vazduha, gde vi i mi, svi građani, mogu da vidimo kvalitet vazduha u Pirotu.